A sada idemo na jedan jako lep događaj koji je večeras. To je Dama iz Maksima u Madlenijanumu, gde nastupa Katarina Radivojević u potpuno jednoj novoj ulozi. Katarina, večeras imate premijeru. Cenim vašu izuzetnu profesionalnost da ste došli na dan premijere u studio. Recite mi, je li bilo teško uraditi ovakvu predstavu koja se dosta razlikuje od onog što ste do sada radili? Meni nije bilo teško zato što nekako se sve uklopilo vrlo primereno. Probe su bile onako izvedene u velikom veselju i radosti, sjajan je glumački ansambl, tako da je zaista bilo zadovoljstvo spremati ovakvu vrstu komedije kao što je Vodvilj. I htela bih da se nadovežem na vašu priču o Golubu pre toga, da je Dostojevski jednom prilikom rekao za Vodviljčić da je to golubija pitomost i predivna naivnost. Tako da bi to bio neki moj šlagvord da pozovem sve ljude da dođu da pogledaju naš Vodviljčić. Jer bi za sebe rekli da ste pitomi? Jesam, samo za one ljude koji me dobro znaju, a to su oni koji su dobri prema meni, a ja prema njima. Vi kada napravite jednu dobru ulogu, kada snimite film i to odjekne, onda imate obično jednu veliku pauzu. Obično, sredina u kojoj mi živimo doživljava to da je nema. Kako objašnjavate kada postoji velika pauza u životu i radu jednog glumca? Ja mislim da je to negde možda i dobro za glumca da se uzme daha za narednu ulogu, da stekne neko novo iskustvo, što emotivno, što bilo kako drugo iskustvo životno, da bi mogao da se inspiriše da napravi novu ulogu. Ali isto tako smatram da u našoj sredini, obično kada napravite veliku i uspešnu ulogu, kao da vas na neki način nemaju u vidu u naredno vreme, jer ste obeleženi tim nekim projektom. Mislite na Zonu Zamfirova? Konkretno. Je li tako? Da, da. Bilo je puno radosti iz toga, a onda jedno dugo čekanje. Upravo tako. Međutim, ima nešto da nadoknađujete sve to. Vi ćete igrati Ekaterinu Karlovnu i snimat ćete Zavidi vam mnogo u Sankt Peterburgu. Reditelj Bulgakovljeva i Istomljena pripovetka. Ko je reditelj? Aleksej Balabanov. To je veliki ruski reditelj, vrlo poznat po svom pečatu, zato što pravi više umetnički film i alternativni nego komercijalni, a u isto vreme i komercijalni film. On je reditelj velikih hitova Rusije 90. godina, kao što su Brat 1 i Brat 2, Rat. Evo sad na poslednjem festu je bio Gruz 200 ili Tikargo 200, kako su ga preveli. O ljudima i nakazama, jedan jako veliki reditelj, i meni je baš čast da imam priliku da sarađujem s njim. Igram epizodnu ulogu u filmu Morfijum po istoimenoj pripovetci Bulgakova. I već sam snimila neke scene, tako da sam skoro došla iz Sankt Peterburga. Šta kažete za grad? Sjajan je grad. Ste vidjeli lepši? Pa, skoro da nisam. Skoro da niste. Jel te da je divan? Ima taj artistički duh i to se baš osjeća. I ta ruska energija i ruska duša je tamo, mislim, mnogo više prisutna nego u Moskvi. Pa ne, bliža nam je, Sloveni su to. I jako nas vole. I to je neko moje iskustvo odande koje sam donela. Negde sam putovala, išla po festivalima tamo vamo, ali nikad nisam se osjećala tako dobrodošlom i tako lepo prihvaćenom kao tamo. Zaista su me prihvatili kao zvezdu i tako su se poneli prema meni, tako da sam na neki način stvarno ponosa. Znate kako, postoje sredine koje znaju da cene nešto što je neko uradio, je li tako? Jeste. I ja računam, pošto vam rekla toliko lepih reči, da ćete mi doneti insert iz filma da ako ništa drugo možemo to da prikažemo. Dogovoreno, hoću. Želim vam sve najbolje, a večeras ćete čuti veliki pljesak i doći ću na premijeru i hvala vam puno što ste došli. Hvala i vama što ste me pozvali.